Prvi poklon ja moram ti dam, a drugi poklon će poslije... E, izvoli. Ovo je ruža za tebe. Ili će nešto da, da prsne iz te ruže ili... Naša ruža. Oh my god! Ovo je otišao u pojnu sferu. Ne, ne, neće ništa prsne, ovo je ruža za tebe. Hvala lepo, a da, to da. Je u stvari nešto. Sigurno. Da, i izvuci ovo, ovaj pupoljak. Aha. Pupoljak izvuci, slobodno. Aha, aha, aha. Čekaj, ne znam ja kako ovo radi. Čekaj, možda treba da se odvrne. Da se... A ne, hoću pokidam. A, ima gumica neka. Gumička koči. A, a. E, pa baš su lepe, mogu ti reći. Ja sam ovo stvarno dobila. Da, da. Ja sam inače htjela da budem... Ja sam... Ali sviđaju mi se. Baš su super. Nosit ću. Ja sam teo. Ja sam, ja, ja sam imao, a ja sam imao neuspjelo. Je li to šokantno što ne, si... Ne, ne, ovo je laj. Ovo je, kako zove, ja sam teo da budem jedan mađioničar kad sam bio ali mali. I ovo je moja neuspjela karijera tako izgleda, tako sam teo čisto da onako bacim neki mađioničarski trik za laj. Ali sviđa mi se. Na, ja se ti sviđa trik. A gornji deo? Pa šta će ti? Jel' tako? Jel' tako? Jel' tako? Oj, dobro. E, o, prvi poklon za Jelenu, ovo je bio kao trik. Koliko ćemo imati još? Imamo dva poklona još. Ovo je prvi poklon za tebe. Upakovan onako, pa ne baš preterano profesionalno, ali otvori poklon. Slobodno, slobodno, nije... Neće iskočiti ništa, ono, sad strašno. I hvala Kuljo za 500 evra! Inače, 5000 evra smo skupili do sad, čisto da ti kažem, tako da pravo za sve ljude koji doniraju, svaka čast, bravo! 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 Hvala vam u ime. Hoćeš da ti ja pomognem? Inače, on je pakovo, konobar je pakovo, tako da... Tako da tepate, vidite kako lepo upakovano. Dobro. Dobro, okej, okay, Boga mi ima papira ovdje dosta. Čekaj, tebi ljudi ovako, samo zato što sediš i pričaš... Lažu si ti tu, bolje niko uzme, čekaj da ja šibnem rakiju. Dobro, dobro. Evo, ja mislim da je to to. Da je to poklon. Ajde, još malo. Lep. Ne, otvori ne, ima još. Divan je poklon. Wow, wow, kakav poklon. iPhone 16 Pro Max! Meni si dao. Tebi sam dao! Majke! Ovo je za Jelenu! iPhone 16 Pro Max! A što je učio? Verovatno neka voda. Nije, nema ništa bre, ženo, šta ti je, šta može bude unutra? Po, viš da je bre, ne otvorem bre, viš da je upakovan sve full. iPhone 16 Pro Max 512 nije bio terabajt, znam da ono tebe treba da odsada slike, ali ovo je najbolji koji sam uspio da nađem, tako da i beo je, tako da je u tom celom ono vibe-u, fazu, znači popolno se vidi sve, chill, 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 cool, slay, classic. Hvala. Evo, prviš da me... Hvala tebi što si došla. Prosti mokar, mokar si oznoje. Ja, pa šta misliš, zašto je to? Od alkohola. Da. Hvala, divno. Nema veze sa tobom. Ali ja tebi ništa nisam ovaj, za Tvoj poklon je tvoje prisustvo. Ti si srce moje. Jesam. Koliko si ti fini. Jesam. A tako, te, tako su te ocrnili u medijima da si ovakav i onako. Ti su mediji mogu da... zapravo divan moment. Izvinite, molim vas, Jelena. Ali samo ovo zato što sam, zato što pijem. Nije ovo zato što sam seljak, nego majke mi. I mi ne zameraš, molim te mi reci. Hvala. Ne, to je sasvim normalno i prirodno. iPhone 16 Pro Max za Jelenu, stavit ćemo tu, to ti ne treba da ga držiš sve.